Poštovane kolege, dobar dan, dobrodošli na konferenciju za medije. Evo, završena je reprezentativna pauza, odnosno septembarski ciklus kada su reprezentativne selekcije imale svoje utakmice. Imali smo u ovom periodu i mi dvojicu reprezentativaca. Mladu reprezentaciju Srbije predstavljali su Nikola Miličić i Mihajlo Petković. Umeđu vremenu, dakle, vratili su se u klub, stavili na raspolaganju stručnom štabu, a šta smo radili u minule dve nedelje, pre svega, šefe, jesmo li izvidali rane, odnosno brojne povrede i kako smo se spremili za Crvenu zvezdu. Dakle, sa nama danas šef stručnog štaba Goran Stevanović i fudbaler Stefan Bukovac. Šef, izvolite. Dobar dan svima, veliki pozdrav, da ste došli tokom broju. Pa imali smo jednu finu pauzu, da kažem, nismo uspeli da pobedimo tu zadnju utakmicu, ali da kažem, sve skupa možda budemo zadovoljni sa svim što smo odradili do te pauze. Imamo dosta dobrih utakmica, pogotovo ta pobeda protiv Vojvodine, ta utakmica prva protiv Partizana i sve ovo što je kasnije bilo, daje nam, da kažem, puno samopouzdanja i vere da i u narednom periodu možemo dosta toga da uradimo. U tom pravcu smo i radili, pravili te pripreme, malo smo pojačano radili tih par dana prošle nedelje. Ove nedelje smo malo spustili taj ritam i pripremali se i, da kažem, i taktički i psihološki za ovu utakmicu, jer Crvena zvezda je svakako favorit u ovom duelu, to nema priče, ali naše je da uradimo sve, da otežamo taj put i da kažem, učinimo mogući deo nemogućeg. A uvek, fudbal, kažem, uvek često to ponagam, daje svima šansu za pobedu i to je i draž ovog sporta najveća. Ulazimo takođe sa puno ambicije u tu utakmicu, zato što to je, da kažem, uz sve teškoće i protivnika i iskušenja i sve što nas čeka tamo, ali jedan izlog gde puno fudbalera može da pokaže šta zna, koliko može, a možemo puno, to smo pokazali do sada. Ulazimo sa svojim načinom igre, ono što sam rekao još na početku, dođite i vidite, pa vidjet će se i sad da ova ekipa ima ta već prepoznatljivost igre, tu disciplinu, tu borbenost, taj karakter pobednika, tako da učinit ćemo sve da odradimo jednu dobru utakmicu, interesantnu utakmicu, da pružimo svoj najbolji deo, ono što možemo i da probamo da dođemo do pozitivnog rezultata. Danas je poslednji dan prelaznog roka, umeđu vremenu tokom ove pauze iskoristili smo taj period da angažujemo još dvojicu pojačanja, stigli su nam levi bek Petar Ćirković i ofanzivni vezni Andrija Luković. Rekli ste, šefe, negde na početku kada ste došli da trener voli kada od početka selektira i oblikuje ekipu. Juče smo dakle zaokružili prelazni rok, jeste li zadovoljni? Jesam zadovoljan, pogotovo što je klub uradio sve zaista fenomenalno još na početku priprema. Otišli smo sa velikim brojem igrača koji su od početka s nama i koji su veliki deo i član prve jedanaestorice, tako da i sa dva poslednja pojačanja sam takođe zadovoljan. Dva pojačanja koja su zato talentovani igrači i sigurno da će se dobri momci se uklopiti dobro karaktera. Kažem da dosta u mom da kažem, selektiranju ekipe, dosta utjeca igra taj psihološki faktor, tako da mislim da su momci koji će se lako uklopiti u jednu dobru atmosferu, zdravu atmosferu i da će dati svoj puni doprinos. Pogotovo u toj, kažem, rotaciji koja nas čeka uskoro i teži teren i, ne daj Bože, i povreda i kartona. Znači, mislim da su igrači koji mogu u potpunosti da odgovore obavezama i ambicijama napretka. Hvala puno. Čućemo sada i Stefana Bukovca. Crvena zvezda sutra slavi, pre svega godišnjicu Marakane, koji smo danas stadiona Rajko Mitić, najavljuju veliku svetkovinu, a deo jedne takve svetkovine kada je protivnički klub pokvario slavlje Crvenoj zvezdi na Marakani, bio si upravo Stefane i ti, pa ajde da se podsjetimo tog duela. Dobar dan pre svega. Ja se to imam jedno 10-11 godina kada smo sa Donjim Sremom, bivšim mojim klubom, u zadnjem minutu postigli gol za 2-2 i uzeli, da kažemo, već viđenu pobedu u Crvene zvezdi. Sjajno je bilo, očekujem sad isto takvu atmosferu, što se kaže rođendansku. Zvezda je veliki klub, naravno favorit je, ali imamo i mi svoje prednosti. Dobro smo radili ove dve nedelje, skautirali smo ih, psihološki smo spremni
i nadam se da ćemo se vratiti sa pozitivnim rezultatom u Kruševac. Znači, možemo da im pokvarimo slavu? Pa ja se nadam. I još jedan put, jer odbranu svakako očekuju velike iskušenja. Tako je, jednom sam pokvario, ja se nadam da ćemo još jedan put pokvariti.